Slika i prilika Aleksandrovačkog jezera nakon prvomajskih praznika nije nešto čime se možemo podičiti. Jedna od omiljenih lokacija izletnika, nažalost, ostala je zatrpana plastičnim flašama, kesama i ostalim otpadom. Da bi se priobalju jezera vratio čist i lep izgled, zaposleni u Komradu sproveli su veliku akciju čišćenja. 5 dana pre praznika je očišćena lokacija, sada smo zatekli, kao što ste sami videli, jednu ekološku katastrofu. I najviše je tu plastične ambalaže, koliko možemo da vidimo na terenu. Ima ovde oko Aleksandrovačkog jezera 5 žičanih kontejnera za 5 ambalažu, upravo za plastičnu ambalažu i jedan kontejner. Znači svako je mogao nakon izleta da pokupi smeće u taj kesi i da odnese do kontejnera, nije morao da ga vraća kući. Mogao je tu da ostavi, tu je i jedan restoran, iza restorana je isto katastrofa od smeća. Danas su radnici na terenu od 7 ujutro i eto tu će biti ceo radni dan, 5 radnika, doći će i kamion koji će kasnije da pokupi smeće. To je za nas, da kažem, i dodatni trošak za koji nismo plaćeni niti od građana, niti od lokalne samouprave, nego sve radimo zarad čiste životne sredine. Radnici koji marljivo uklanjaju smeće u jednome se slažu. Ovakvo ponašanje nije u redu. Radimo, čistimo sve što može. Jel može sve uopšte da se pokupi? Pa može, može, može. Jel teško? Pa nije. Imate li neku poruku za građane koji tako ostavljaju smeće za sobom? Pa po moje bi trebalo da stave u kese i da uredno da odlože smeće. Vidljivi su i tragovi paljenja vatre. Ako se ovo smeće ne pokupi, može naneti štetu zemljištu i životnoj sredini. Tu gde je paljena vatra, tu je degradacija zemljišta, baš na tom delu, da kažemo, 100% urađena, tu više neće ni trava da niče sigurno. A na ovim delovima gde je plastična ambalaža, mi znamo da se plastika ne razlaže i do 400 godina, tako da smo i tu, da kažem, trajno zagadili životnu sredinu. Jedino tu kad je u pitanju organski otpad, jer smo videli tragove salate, paradajza i krastavca, tu neće biti problema nekih od tog otpada, ali potrudit ćemo se da sve sakupimo i da ne dozvolimo da dođe do nekih ozbiljnih uticaja na životnu sredinu. Osim Aleksandrovačkog jezera, danas se čisti i izletište Ćoška. Postavlja se pitanje da li je kesa ispunjena praznom ambalažom, teža ili ipak lakša od one sa punom ambalažom koju donesemo na izletište. I zašto je ne ponesemo sa sobom? Zašto uvek mislimo da će to neko drugi raditi umesto nas i čuvati životnu okolinu koju svi koristimo? Možda bi trebalo da svi razmislimo o tome do sledećeg izleta i izlaska na neko od izletišta u okolini grada.